Iznenađenje. Luna Đugan je nabacila nekoliko kilograma viška, zbog čega su počeli da kruže glasine da je trudna. Ona je sad odgovorila na to pitanje. Ne planiram ja još to, polako, imam 23 godine, mama neće još da mi bude baba. Ona mi je rekla, slušaj, planiraš decu, nemoj još, molim te, ne mogu još uvek da budem baba. Priznala je Luna, koja je potom otkrila sa kakvim se sve zdravstvenim problemima suočila u poslednje vreme. Imala sam probleme sa krvnom slikom, bila sam na korak do dijabetesa. Dobila sam viška kilograma zbog toga, čak ni sama nisam videla šta mi se dešava, samo sam videla da mi se menja telo. Bila sam očajna, morala sam da vidim šta mi je sa analizama. Otišla sam kod nutricioniste, prepisala mi ishranu. Skinula sam 6 kilograma, sredila krvnu sliku, sada sam zdrava, super, idem u nove pobede. Nedavno je u medijima osvanula vest o ponovnom prepucavanju Lunine majke Anabele Atijas i Đoleta Đoganija, njenog strica. Na medijski rat Luna ipak nije želela da se osvrće, kao ni na stričeve izjave, jer sa njim nije u kontaktu. Iskreno, ja nemam odnos nikakav sa njim, nemamo kontakt nikakav, tako da ne bih ni nešto komentarisala tu priču, priznala je Luna, koja je nakon toga otkrila da se ne pronalazi u emotivnim stihovima nove pesme Slobera Danovića, bivši. Nisam se pronašla u tim stihovima, pesma je super, stvarno super, slušam je stalno na radiju, lepa je pesma. Emotivna njemu priliče takve pesme. Stvarno se nisam pronašla, dugo se ne pronalazim u svetu u kom je on, zaključila je Luna.